je ušla u crveno zbog Srbijagasa. Ministarka energetike Zorana Mihajlović kaže da se zbog situacije u ovom javnom preduzeću ne poštuje zakon o energetici i da je ovo stanje neodrživo. Mi već svi sad trpimo zbog toga što ne reformišemo Srbijagas u profitabilnu kompaniju. Pogledajte NIS, ostvaruje profit. Pogledajte Srbijagas, ostvaruje gubitke. I to neverovatno visoke gubitke. Dakle, svi mi trpimo. I potrošači, i država, zaposleni, svi trpe. Energetska stabilnost države trpi. Ja sam upozorila, zato tražim hitan sastanak sa premijerom, s njim sam već razgovarala i taj sastanak će vrlo brzo biti. Šta vam je premijer rekao danas, kratko samo? Da ćemo svakako sesti da razgovaramo o energetici. Na drugoj strani premijer Ivica Dačić navodi da se problem Srbijagasa pojednostavljuje kroz sudbinu Dušana Bajatovića i da Srbijagas nije jedini problem. Kao primjer navodi da Petrohemija duguje Srbijagasu 18 milijardi dinara, ali da nije rešenje da im Srbijagas zavrne slavine. Mora država oko toga da se dogovori. Mora da se dogovori, imajući u vidu i znači celu koncepciju šta hoćemo za Srbijagas. Ne može da ima cenu koju nije, koja je socijalna cena, a da se traži da ima profit. Ako je nešto ukrao, treba da odgovara. To je drugo pitanje. Ali Srbijagas treba da se raspravi. Ne samo Srbijagas, imate i druga preduzeća koja imaju sličan položaj, ali ja se slažem da ne može više ovako i treba otvoreno razgovarati o svemu tome. Resorna ministarka objašnjava da direktor Srbijagasa, uprkos obećanju koje je dao na sastanku sa njom i ministrima privrede i financije u dogovorenom roku, nije dostavio plan restrukturiranja. Srbijagas je pojeo sam sebe, a ja neću da dozvolim da pojede gasni sektor Srbije. I ja verujem da ćemo mi vrlo brzo imati odgovor na to. Ko nije sposoban da vodi preduzeće, neće ga voditi. Princip da novac više neće biti bacan u bunar i da sva preduzeća koji su u vlasništvu države mogu da dobiju pomoć, tek posle popunjenih ličnih karti preduzeća, ponavlja i ministar privrede Saša Radulović. Takav princip važiće za sve, pa i za Srbijagas, navodi Radulović.